treći petak po redu u 11.52 deo građana je zastajanjem u centrima gradova u Srbiji obeležio stradanje 15 osoba na železničkoj stanici u Novom Sadu. Od države građani traže procesuiranje odgovornih za novosadsku tragediju. Današnji protest pratila je naša Radica Stevanović. Radice, u kakvoj atmosferi je prošlo današnje zastajanje u Srbiji? Anđela, slobodno mogu reći jednim delom u komemorativnoj, što ujedno i jeste poruka protesta Zastani Srbijo, a sa druge strane bilo je niz incidenata. Dakle, oni su se dešavali u skoro svim gradovima u kojima su ljudi zastali na 15 minuta da iskažu pred svega saosećajnost i empatiju prema porodicama stradalih i prema žrtvama koje su stradale na železničkoj stanici kada se obrušila nadstrešnica. Dakle, kao što rekoh, u skoro svim gradovima. Upravo se ti vide i dele na društvenim mrežama, a građani koji su, da kažem, stajali kako na trotoarima, tako na pešačkim prelazima i u tom trenutku blokirali saobraćaj, kažu da su u mnogim gradovima zapravo i prepoznali ljude koji su se upravo u tom trenutku ljutili, bili besni i negde baš u tom trenutku žurili da stignu. Oni kažu da su te ljude već viđali na protestima i na Starom Savskom mostu, da su ti ljudi negde, kako oni kažu, vrlo bliski vladajućoj većini. Dakle, ja ću samo napraviti neke od gradova, dakle, u Novom Sadu, u Beogradu, u Takovskoj, preko puta RTS-a, vozaču, Audiju, pokušavao je u nekoliko navrata da probije blokadu i da prođe, iako je postojala alternativa, kako tvrde ljudi koji su tu stajali, da sporednim ulicama nastavi tamo gde je krenuo, u Somboru, Požarevcu. Apsolutno, kao što rekao, u skoro svim gradovima bilo je tih incidenata. Pa predlažem da vidimo kako je zaista danas protekao protest Zastani Srbijo. Od jutra studenti Beogradskog univerziteta protestuju. Oni su blokirali zgradu rektorata. Radice, do kada će trajati blokada i koji su zahtevi? Anđela, ono što mogu reći u ovom trenutku, a da se pouzdano zna i da jeste potvrđena zvanična informacija, da će blokada trajati skoro do ponoći, to je jedina potvrđena informacija. Oni su danas, naravno, stajali ispred rektorata tih 15 minuta, odali počast smrtno stradalima u nesreći u Novom Sadu. Nakon toga su se povukli unutar rektorata. Mi zaista ne znamo, nemamo tačno potvrđene informacije koji će zahtevi danas biti na stolu. Još uvek ne znamo o čemu se sve razgovara iza zatvorenih vrata, čak osim informacije da su u pitanju studenti, mi nemamo neke druge informacije da li su tu i profesori. A pored mene je moj sagovornik koji će mi reći o čemu je danas bilo reči kada je u pitanju omladinska organizacija opozicionih stranaka i aktivista. O čemu ste vi razgovarali? Znam da ste bili danas na protestima i da ste 5 minuta stajali ispred rektorata. Koji su vaši zahtevi i kako će u budući izgledati vaše delovanje? Znači, pre svega da, tako je. Danas, pre samog okruglog stola koji se dešava, sa strane aktivista, studenata i omladine političkih partija, blokirana je Takovska ulica i tu smo mogli da vidimo jedan incident da je nepoznata osoba, muška osoba sa slovačkim tablicama pokušala da pregazi nas i bila je vrlo nasilna. Mi smo svakako znali kako da odreagujemo, zato što zaista ti aktivisti već neko vreme su na ulici, ti podmlaci su na ulici, znaju kako da se nose sa tim
situacijama i kako da se ponesu na kraju krajeva u takvim situacijama. Trajalo je 15 minuta, nakon toga smo otišli na poziv Narodnog pokreta Srbije u njihove kancelarije, gde je ideja bila da okupimo aktiviste, studente i različite političke, omladinu političkih partija kako bismo pokušali da napravimo jednu platformu preko koje ćemo moći da komuniciramo i preko koje ćemo moći da eventualno planiramo neke zajedničke akcije. Znači, mi smo proteklih nekoliko nedelja, ali i meseci i godine mogli da vidimo da se pravi jedan jaz, jedan veliki jaz između političkih partija, političara, pa čak i omladine političkih partija, a sa druge strane studenata i aktiviste. Nekada naša ideja jeste bila da pokušamo da smanjimo taj jaz, da pokažemo da smo svi u ovom problemu, jer na kraju krajeva, mislim, kad je ovakav problem iznad nas, ne razlikuje taj problem, a taj problem se zove vlast Srpske napredne stranke. Ona neće razlikovati ni ko je aktivista, ni ko je političar, i tako dalje. Te akcije smo mogli da demonstriramo prošle nedelje, kada smo takođe ušli u rektorat na jedan događaj gde su u organizaciji bili i studentska organizacija Borba, mladi Narodnog pokreta Srbije i omladina pokreta Slobodnog građana. To je bitno insistirati na tom jedinstvu, jer na kraju krajeva, kada često ljudi u javnom govoru imaju, kada pričaju o političkim partijama i podlancima, pričaju u trećem licu kao da je to neki entitet koji je mnogo daleko od nas, ali potrebno je razbiti tu barijeru, jer na kraju krajeva čak i ti podmlaci političkih partija nisu ništa više nego naše kolege i koleginice s kojima pijemo kafu i s kojima smo na predavanju svaki dan skoro na fakultetu. Kada to govorite, prošlog petka svedočili smo incidentima koji su se dešavali upravo na ulici. Studenti su odali počast smrtno stradalima u nesreći u Novom Sadu. Rekli ste sada da je negde vaša želja i vaša inicijativa da se prevaziđe taj jaz. Rekli ste vaše delovanje. Da li to znači da će, da kažem, opoziciona omladina biti prisutna na svim protestima gde se insistira na odgovornosti i da li ćete podržati sve proteste, u kom smeru će ići vaše delovanje? Pre svega samo da napomenem, omladina političkih partija je i bila na skoro svim protestima, mislim, na svim protestima u prošlosti. Negde ova platforma koju mi imamo nije zvaničnog karaktera, nego je više jedan komunikacijska horizontala kako bismo mogli da uskladimo iz praktične strane, da uskladimo akcija, a sa neke simboličke strane da pokažemo da smo tu. Ono što je bitno napomenuti, sada pomenuli ste i taj petak. Mi sada zaista svedočimo jednoj čudnom obliku protesta na nivou Srbije i zaista mislim ovo kao papagaj ponavljam, ali ovo je meni zaista fascinantno, da protesti nisu koncentrisani na jednom mestu i da ne postoji jedna tačka odakle stiže organizacija protesta, već svaka grupa, formalna ili neformalna grupa građana ili politička partija, negde ima slobodu na sobstvenu inicijativu da pravi akcije, da pravi blokade. Negde se ustalilo već to i simbolike radi da se petkom na 15 minuta zaustavljaju fakulteti i da se zaustavlja sve oko nas. Evo sad bitno je pomenuti, pričao sam malo pre o tom, o smanjivanju tog jaza između političkih partija i studenata. Postoji i nova relacija. Bitno je pokazati javnosti da su i studenti i profesori sa druge strane zajedno ovome. To smo mogli da vidimo preko ostalih fakulteta koji zaista petkom prave obustavu nastave. Bitno je pomenuti i Fakultet dramskih umetnosti koji je otišao korak dalje. Više to nije 15 minuta prekida nastave, nego to je blokada, to je trenutna blokada rektorata, znači to je jako decentralizovano, što mislim da u ovom trenutku može, mislim da je u ovom trenutku efikasan vid borbe protiv vlasti. Čak sam i na društvenim mrežama video jednu lepu metaforu gde kaže kada 100 osa ujede nekoga u isto vreme, ne znamo koju prvo da udarimo. I mislim da je ta metafora prikladna u ovom trenutku, zato što vlast ne zna na šta da reaguje. A kada vidimo sve činove nasilja, kako su krenuli da šalju svoje sopstvene batinaše, negdje to mi ukazuje na to da su i oni u problemu, da ni oni ne znaju šta se dešava. Sledeća stvar koja je bitna napomenuti, to više nisu samo batinaši i kapuljaši koje su oni imali u sopstvenim redovima prethodnih meseci i godina. To su sada gradski odbornici ili visoki funkcioneri Srpske napredne stranke. To je sledeće pitanje na koje nemam odgovor. Zbog čega? Da li je moguće da im ponestaje ljudi koje mogu da mobilišu, da maltretiraju ljude pa moraju da se hvataju za njihove najbliže? I često ljudi, mislim, i to sam već nekoliko puta napomenuo u javnim nastupima, čini mi se da često ljudi kad pričaju o ovoj temi imaju tendenciju da koriste jake reči. Blizu im je kraj, što je jača represija, to znači da im je bliže kraj. Ja bih išao polako sa tim konstatacijama, zato što mi ne znamo do koje mere može da ide taj nivo represije i taj nivo agresije, da bismo mogli da procenimo da je kraj blizu, ali čini mi se, ponavljam, da zaista
vlast u ovom trenutku jeste uzdrmana i da ne zna na koji problem treba da se osvrne. Hvala mnogo na ovoj analizi. Mi ćemo naravno pratiti delovanje opozicione omladine i naravno pratit ćemo sva dešavanja u rektoratu. Dakle, jedina potvrđena informacija jeste da će rektorat skoro do ponoći biti blokiran. Iskreno verujemo da ćemo nakon te blokade imati više informacija koji su se zahtevi studenata našli na stolu. Anđela? Hvala Radice. O današnjim protestnim blokadama izveštavala je Radica Stevanović.